Pritisneš. Rastojanje, rastojanje od lopte. Tako je. Dobro, samo smiri, samo mirno, mirno. Tako je, mirno. Tako je. Dobro. Doskoči, doskoči, doskoči. Ovo je bio dobar. Se vidi, sve se vidi. Mica, zdravo. Dobar dan. Evo, ja sam Milica Vujović, dolazim iz Apatina, međutim sad živim u Beogradu i imam 15 godina. Bravo, kako je ovde? Ovde je prelepno, ambijent je prelepa, priroda, uživamo, treniramo i sam. Dobro, ajde među devojčicama. Ja mislim da si ti omiljen, jel da? Mislim, pored, kako beše ovaj mali? Aleksa, on je malo manji od mene pa je svima zanimljiv i svi ga vole. Pa i tebe svi vole. Pa da, mislim, ali... Zato što je manji, da? On je malo njima zanimljiviji zato što je manji, ali meni to uopšte ne smeta. Bravo, majstor. Kako tebi na treningu? Pa, dosta naporno, s obzirom da nisam dugo trenirao i nisam se privikao na ovaj ritam, pa malo sporije radim od ostalih, ali mogu to da podnesem i stvarno mi je fantastično ovde. Lepo se provodim i na treningcima i u večernjim šetnjama, tako da... Žao mi je što će ovo sve morati da se završi, ali nadam se da će toga biti sledeći godin. Sad si me šokirao. Šta je ovaj najzbiljnijih plana svaka čast? Ovo kontinuirano rečenicu nisam čuo u zadnjih 15 godina od tvojeg uzrasta. Koliko imaš godina? Imam 12 godina, napunio sam 9. Odlično. I još mi reci šta je tvoja specijalnost? Šta najviše voliš da igraš? Pa, najviše što volim da igram. Da, da. Mislim ono, smeč, forehand, backhand. Pa najviše volim da igram forehand, to mi najviše ide. Mhm, dobro. Pa na terenu sam dosta nestabilan, pomalo ne mogu da podnesem kada izgubim poen i tako. A si samokritičan onako, kažeš sebi ono, možeš bolje, idem dalje? Da, da. Je ti pomogli? Pa, pomalo. Koji ti je do sada meč u tvojoj karijeri bio najteži? Pa nisam do sada igrao turnire. Još nisi igrao turnire, znači tek ti predstoje turnire. Da. Ok, dobro, ajde da se vratimo na ovu turističku stranu, šta ti se najviše dopalo ovde na Bledu? Uošte u Sloveniji, u stvari, pošto ste bili u Ljubljani. Bledsko jezero i kupao sam se juče u njemu, baš je dosta hladno. I plivao sam, skakao, uživao sam. A pored toga smo, pre neki dan smo bili u Snoviku kod termalnih izvora, to su izvori prirodno tople vode, znači tu niko ne greje i stvarno smo uživali, bilo je i tobogana.